Ćao, ja sam Ivana i pokazat ću vam kako da se uz par jednostavnih vežbica osjećate sjajno svakog dana. Pratite dobre navike uz Lidl i počinjemo. Dovesti telo u ravnotežu nije lak zadatak. Pokazat ću vam par vežbi pomoću kojih ćete uvek biti u balansu. Za sljedeću vežbu vam je potrebna pilates lopta. U pitanju je bugarski iskorak. Jednu nogu, odnosno stopalo, oslonimo na loptu, ispravimo kičmu i lagano se spuštamo dole. Isto to uradite i sa drugom nogom. Kod ove vežbe je važna koncentracija i bilo bi odlično da ponovite vežbu 10 puta sa obe strane. Sljedeća vežba je plank. Oslonit ćemo se laktovima na loptu, ispružiti noge i pokušati da nam tijelo bude u ravni sa podlogom. Bilo bi dobro da izdržimo bar 30 sekundi. Sljedeća vežba deluje jako jednostavno, ali vidjet ćete da vam je potrebna izuzetna koncentracija. Raširite ruke u visini ramena, kičma je prava, i krećite se unapred, noga pred nogu. Peta se naslanja na prste. Trudite se da što mirnije i što duže izvodite vežbu. Sljedeća vežba je mrtvo dizanje na jednoj nozi. Stajna noga je prava. Ispružimo jednu ruku u stranu i suprotnu nogu dižemo uporedo dok tijelo spuštamo dole. Vratimo nazad. Radi se 10 ponavljanja jednom, zatim 10 ponavljanja drugom nogom. Zatim druga noga. Ukoliko želite, ovu vežbu možete da radite i sa opterećenjem. Pored pravilnog izvođenja vežbi, jako je važno i uravnoteženo disanje, udah i izdah između pokreta. Hajde da uradimo još jednu vežbu upravo sa tim. Dakle, udah, još veći udah i lagani izdah. Noge su prave, kičma je prava. Ponovite ceo postupak par 5 puta. Nadam se da ćete sa mnom zavoleti vežbanje. I naravno, ne zaboravite da se subscribe-ujete na naš kanal, da lajkujete ovaj video i da ga šerujete.